Ja mislim da smo već navikli da 1. septembar bude jedan od najlepših dana za nas koji vodimo grad, jer svakog 1. septembra otvorimo neku novu školu, a to je nešto zaista najlepše što može da nam se desi. Ova škola je specifična po tome što je urađena u zaista kratkom roku i velika zahvalnost svim ljudima koji su gradili, radili ovde na plus 40 i koji su uspeli da obezbede veliku sreću ovoj deci i njihovim roditeljima da danas 1. septembra mogu da krenu u školu koja je potpuno opremljena, sprema. Zaista sam srećan što ova škola nosi ime Dragana Lukića, čoveka koji čitav svoj život posvetio deci i na čijim smo pesmama, ja mislim, svi odrasli. Ono što mogu da kažem je da sledeće godine očekujemo da 1. septembra se vidimo u Višnjičkoj banji, tamo ćemo otvoriti novu školu, završavamo sve pripreme za to, planove detaljne regulacije i ostale tehničke stvari. Siguran sam da će Marko Blagojević i njegov tim iz agencije izgurati sve rokove i 1. septembra ćemo moći da uselimo još jednu novu školu i očekujem da ćemo u Ovči, gde deca idu zaista uslove koji ne zaslužuju da se zovu školom, moći da kažemo da smo završili potpunu rekonstrukciju, maltene izgradnju još jedne nove škole koju ćemo dati deci i njihovim roditeljima da je koriste. To je plan što se tiče ovih velikih projekata u Beogradu. Škola, nastavljamo sve ove rekonstrukcije i ostale, nešto sami, nešto zajedno sa Vladom Republike Srbije. Svaki dinar koji uložimo u škole obrazovanja je zaista uložen na najbolji mogući način.